Poštovani gledalci, dobroveče iz studija Sremske televizije u Šidu. Večeras govorimo između ostalog o ulozi internih revizora u javnom sektoru. Pravila Evropske unije, ali i naši propisi, nalažu da se trošenje novca poreskih obveznika nadgleda, a to upravo čine revizori u javnom sektoru. Gosti ove emisije su članovi Udruženja internih revizora Srbije u javnom sektoru. Najpre ću predstaviti naše gošće, to su Jelena Šuput, dobroveče. Dobroveče i vama i gledalcima. Vesna Janjić, dobroveče. Dobroveče. I Žarko Vojnić, i vama želim dobrodošlicu u našoj emisiji. Dobroveče, hvala. Udruženje tužilaca Srbije u partnerstvu sa Udruženjem ovlašćenih internih revizora Srbije u javnom sektoru sprovodi jedan projekat koji nosi naziv za uvođenje odgovornosti, efikasnosti i transparentnosti u tužilaštvima. Nadam se da sam ovom dobro rekla. Recite nam zapravo o kakvom projektu se radi. Evo, mogu ja nešto kažem o tome. Znači, to je projekat koji je podržan od strane delegacije Evropske unije u Republici Srbiji i od strane Kancelarije za saradnju sa civilnim društvom. Znači, akcenat je između ostalog i na praćenju funkcionisanja sistema finansijskog upravljanja i kontrole u javnom sektoru, između ostalog i tužilaštvima, od strane organizacija civilnog društva, obzirom da upravo kao što ste vi pomenuli, znači, građani imaju pravo da znaju gde ide njihov novac, odnosno na koji način se troši i raspolaže njihovim novcem, pa je znači Udruženje tužilaca Republike Srbije i zamenika javnih tužilaca i Udruženje ovlašćenih internih revizora u javnom sektoru u partnerstvu, znači zajedničkom učestvovalo u sprovođenju projekta koji ste pomenuli. Cilj je znači bio da se u javnim tužilaštvima između ostalog uspostavi efikasan sistem finansijskog upravljanja i kontrole, ali i da se da mogućnost organizacijama civilnog društva da vrše monitoring, odnosno da prate način na kojim se upravlja znači javnim sredstvima, konkretno u ovom slučaju u tužilaštvima. Sam projekat se odvija u nekoliko faza. Prva faza znači se sastojala u uvodnim sastancima. Znači, ti sastanci su bili organizovani u nekoliko tužilaštva na teritoriji Republike Srbije kako bi se zapravo i samo udruženje upoznalo sa tim na koji način i da li je uopšte uspostavljen sistem finansijskog upravljanja i kontrole u javnim tužilaštvima, da se vidi da li rukovodioci, javni tužioci koji rukovode javnim tužilaštvima, koji su inače i odgovorni za izvršenje budžeta u smislu zakona o budžetskom sistemu, da li smatraju da li je neophodno uspostaviti finansijsko upravljanje i kontrolu, da bi se kasnije prešlo na sledeće faze projekta koje su se sastojile u održavanju nekoliko seminara u mestima u Srbiji, nekoliko mesta u Republici Srbiji i na kraju okruglim stolovima. Seminari su bili koncipirani tako da su tim seminarima prisustvovali i članovi udruženja, odnosno predstavnici organizacija civilnog društva i učestvovali su zamenici javnih tužilaca, tužioci na teritoriji Republike Srbije zaposleni u računovodstvu kako bi im se približio taj sistem internih finansijskih kontrola, kako bi zapravo shvatili koji je značaj internih finansijskih kontrola u javnom sektoru, pre svega finansijskog upravljanja i kontrole. Oni su se tom prilikom upoznali i sa zakonskom regulativom, zbog čega su doneti propisi iz ove oblasti, koji su zahtevi Evropske unije od Republike Srbije u ovoj oblasti. Takođe su se upoznali i sa načinom funkcionisanja sistema finansijskog upravljanja i kontrole. Što se tiče poslednje faze koja se sastojala, znači nekoliko okruglih stolova koji su održani takođe na teritoriji Republike Srbije u saradnji sa Udruženjem javnih tužilaca, predočeno je kroz praktični deo kako sve to funkcioniše. Upoznali su se šta je strategija upravljanja rizicima, šta su rizici koji se mogu javiti u poslovanju u javnom sektoru. Takođe im je na praktičnom primjeru prikazano i kako izgleda jedna procedura koja se donosi, koja je vezana za poslovni proces i koja omogućava zapravo smanjenje tih rizika kako bi se omogućilo korisnicima javnih sredstava da svoj posao obavljaju u skladu sa zakonima i da se javna sredstva troše efikasno, ekonomično i efektivno. Kako se zapravo kod nas troše javna sredstva, to je pitanje na koje ćemo verovatno do kraja emisije dobiti odgovor, ali malo čas ste rekli da li je neophodna interna finansijska kontrola, u čemu se zapravo ogleda njen značaj? Prvenstveno ću naglasiti da je koncept interne finansijske kontrole razvila Evropska komisija sa ciljem da se efektivno primeni dobro razvijen i efektivan sistem kontrola u procesu pridruživanja.
Uopšte taj koncept interne finansijske kontrole podrazumeva efektivno, ekonomično i efikasno upravljanje i trošenje javnih sredstava sa jedne strane. Sa druge strane, ona treba da omogući uveravanje da se troškovi uopšte da se u stvari troškovi javnih sredstava, onda trošenje javnih sredstava obavlja u skladu sa njihovom namenom, propisima, zakonom, budžetom i u skladu sa dobrim finansijskim upravljanjem. Takođe, bitno je naglasiti da adekvatnim uspostavljanjem sistema interne finansijske kontrole u javnom sektoru se želi zaštititi i obezbediti dobro upravljanje, efikasno upravljanje državnom imovinom. Cilj je takođe razvoja svesti kod rukovodioca korisnika javnih sredstava u smislu razumevanja koncepta upravljačke odgovornosti. Ono što je važno naglasiti jeste da je sistem interne finansijske kontrole propisan članom 80 zakona o budžetskom sistemu, da on sastoji od tri komponente. Prva komponenta jeste finansijsko upravljanje i kontrola kod korisnika javnih sredstava, druga jeste interna revizija kod korisnika javnih sredstava i treća jeste centralizacija harmonizacija i koordinacija koju finansijsko upravljanje kontrola interne revizije koje se obavlja u Ministarstvu financija i koju u ovom slučaju obavlja centralna jedinica za harmonizaciju. Kako je vaša ocena, prosto, u kakvom stanju se nalazi sistem interne finansijske kontrole u javnom sektoru Srbije? Da li ga je potrebno unaprediti u narednom periodu i kako to učiniti? Pa sigurno da ima prostora da se sistem interne finansijske kontrole u javnom sektoru unapredi. On je, kako da kažem, sistem koji je još uvek u povoju i na tome se radi. Ono što je jako bitno da pre svega rukovodioci korisnika javnih sredstava razumeju ovaj sistem, o čemu se zapravo radi. Da li vas razumeju do kraja? Da li im je jasno? Kakav je vaš utisak? Ili o tome još uvek učimo u Srbiji? Pa ja mislim da je jako bitno da rukovodioci korisnika javnih sredstava prođu obuku koju organizuje Ministarstvo financija. To su obuke koje traju vezano za finansijsko upravljanje i kontrolu, koje traju oko nedelju dana i one se odvijaju svake godine. I jako je bitno da što više rukovodilaca u jednoj organizaciji prođe navedenu obuku kako bi uopšte razvilo svest o značaju ovog sistema u javnom sektoru. Naravno da je neophodno da se unutar organizacije i imenuje koordinator koji će se baviti ovim pitanjem. To ne mora da bude rukovodilac korisnika javnih sredstava, da je to ministar, direktor ili neko drugi. Ali to ne znači da prenošenjem tog ovlašćenja, da kažem, da se prenosi i odgovornost u tom poslu, odnosno u poslu koordiniranja, odnosno uspostavljanja sistema finansijskog upravljanja i kontrole. Takođe je neophodno da što više zaposlenih u organizaciji prođe kroz obuku i da se unutar jedne organizacije formira i radna grupa koja će se baviti ovim pitanjem, odnosno pre svega usmeravanjem i davanjem smernica drugim zaposlenima na koji način bi najbolje trebalo implementirati ovaj sistem. Radi se dakle pre svega o definisanju internih procedura koje će bliže opisati način rada u jednoj organizaciji, definisanje poslovnih procesa, definisanje ciljeva tih poslovnih procesa. Zatim, neophodno je da se znaju i odgovornosti, ko je za koji deo određene aktivnosti odgovoran i zadužen za njeno sprovođenje, da se znaju rokovi sprovođenja određenih aktivnosti, da se identifikuju problemi koji mogu nastati u sprovođenju bilo kojeg poslovnog procesa u organizaciji ili, da kažem, identifikovanje rizika, procena rizika, formiranje registra rizika, donošenje strategije za upravljanje rizika i tako dalje. I na kraju ono što je bitno, a to je da se angažuje i da se obuče interni revizori koji će na kraju da procene adekvatno su uspostavljenosti sistema internih kontrola i koji će na kraju izveštavati direktno rukovodioca korisnika javnih sredstava. Kada ste to ovako izneli, to nama koji to sa strane ovako posmatramo, laici smo u toj oblasti, deluje kao jedan vrlo složen proces. Da li je on zaista složen u praksi
ili ga je jednostavno primeniti ako se poštuju pravila? Pa ja mislim da se ne radi o složenosti koliko se radi o jednoj novini. Znači, kao što je koleginica Vesna rekla, radi se o jednom konceptu koje je razvila Evropska komisija. U pitanju su standardi poslovanja u javnom sektoru i odgovornosti za postupke koji se učine u javnom sektoru. Dakle, bitno je ono samo da se zna ko je za šta odgovoran, ko šta radi, na koji način radi, u kojim rokovima će se sprovesti te procedure, a ono što kaže, znači, interni revizori su tu da budu kao jedna vrsta alata, savjetodavne uloge koji će svojim rukovodiocima biti jedna vrsta podrške. Podrške u smislu davanja saveta kako bi se i upravljanje i odlučivanje diglo na viši nivo. Spomenuli ste malo čas Evropsku uniju. Koliko smo mi daleko ili možda bolje reći koliko smo blizu standardima Evropske unije kada je u pitanju zakonodavni okvir u ovoj oblasti? Pa čini se da smo poprilično daleko, jer kod nas interna revizija je u suštini uspostavljena kod velikog broja korisnika javnih sredstava, ali kada je u pitanju finansijsko upravljanje i kontrola, čini se da se to ne prepoznaje kao potreba, kao nešto što je neophodno uspostaviti u javnom sektoru. Prema izveštajima Evropske komisije moguće je videti na kom smo nivou u odnosu na standarde Evropske unije. I na kom smo nivou? Pa tek smo u početku, tako reći, tek smo na početku. Još uvek treba da se prepozna prema izveštaju, konkretno za 2013. godinu. Izveštaj mogu i građani videti na sajtu, odnosno na web stranici Kancelarije za pristupanje Evropskoj uniji. Može se videti izveštaj Evropske komisije, znači u saopštenje koje se upućuje Savetu i Parlamentu Evropske unije. Tek smo na početku, obzirom da još uvek se kod rukovodioca korisnika javnih sredstava ne prepoznaje neophodnost uspostavljanja finansijskog upravljanja i kontrole. Za razliku od interne revizije koja jeste uspostavljena kod većine korisnika javnih sredstava, finansijsko upravljanje i kontrola nije uspostavljena kod većine korisnika javnih sredstava. Čini se kao da još uvek nisu ni svesni koji su to alati koji omogućavaju adekvatno finansijsko upravljanje i kontrolu i samim tim neophodno je sprovesti i određene obuke. Između ostalog, moguće da je problem u tome što smo mi jedina zemlja u regionu koja nema zakon kojim je uređena interna finansijska kontrola u javnom sektoru. Konkretno zakone imaju i Republika Hrvatska, i Republika Makedonija, i Republika Crna Gora. Ono što je veoma bitno napomenuti jeste da tim zakonima je uređen čitav sistem interne finansijske kontrole, ne samo finansijsko upravljanje i kontrola, nego i interna revizija, što omogućava rukovodiocima kod korisnika javnih sredstava da prepoznaju koliko su zapravo povezane te dve komponente, koliko je nerazdvojno finansijsko upravljanje i kontrola od interne revizije i obrnuto. Tako da na taj način je moguće prepoznati zapravo obavezu koliko potrebu za uspostavljanje interne finansijske kontrole u javnom sektoru, a između ostalog je neophodno napomenuti čak i da zakon Republike Makedonije sadrži i kaznene odredbe, odnosno prekršajne odredbe, znači za neuspostavljanje finansijskog upravljanja i kontrole ili za nepostupanje rukovodilaca po preporukama interne revizije. Mislite li da je to dobar moment ako postoje, znači, sankcije za nepoštovanje? Pa sve zavisi naravno od socijalnog i društvenog okruženja. Ukoliko u jednoj zemlji, konkretno kod nas su i interna revizija i finansijsko upravljanje i kontrola uređene sa dva pravilnika. Zakon o budžetskom sistemu sadrži, tako reći, odredbe opšteg karaktera. On definiše i pominje obavezu uspostavljanja interne revizije i finansijskog upravljanja i kontrole i naravno nadležnost centralne jedinice za harmonizaciju, ali obzirom da su pravilnici doneti još 2007. godine i da još uvek nije uspostavljeno kod svih korisnika finansijsko upravljanje i kontrola, pa čak kod nekih interna revizija, verovatno bi trebalo razmišljati pre svega o donošenju zakona kojim bi bilo, znači, predviđene odredbe imperativnog karaktera, gde bi se reklo da su u obavezi da uspostave korisnici javnih sredstava finansijsko upravljanje i kontrolu i internu reviziju, pa možda bi eventualno tek kasnije trebalo se razmišljati o tim prekršajnim odredbama ukoliko se ni na osnovu zakona ne uspostavi interna finansijska kontrola. Zakon nemamo. Da li postoji, dakle, bar neka najava, naznaka da bi u skorije vreme mogao biti donet? Da li imate takva saznanja? Uz strategiju za borbu protiv korupcije, u čijoj izradi učestvovalo i udruženje ovlašćenih internih revizora u javnom sektoru i akcioni plan koji je izrađen, znači, uz strategiju, spominje se da će zakon, znači, kojim se uređuje oblast interne finansijske kontrole biti donet.
Međutim, čini se da još uvek nema nekih naznaka da bi se tako nešto moglo desiti u nekom nama bližem periodu. Da kažemo sada, koliko je zapravo važna uloga interne revizije u javnom sektoru? Pre svega, interna revizija je to koje vrši monitoring, odnosno ona jeste komponenta interne finansijske kontrole u javnom sektoru, ali ona pruža objektivno i nezavisno uveravanje da je uspostavljen sistem finansijskog upravljanja i kontrole u javnom sektoru. Odnosno, interna revizija također sa jedne strane ne samo da obezbeđuje adekvatno uveravanje da određene organizacije javnog sektora poštuje zakone, troši određena sredstva budžetskih korisnika u skladu sa zakonom, već to i obavlja i na jedan objektivan i nepristrasan način na osnovu određenog revizijonog dokaza koji prikuplja prilikom sprovođenja interne revizije kod korisnika javnih sredstava. Spomenuli ste malo čas sa nezavisnu objektivnu internu reviziju. Da li je teško u našoj zemlji stvoriti uslove da se upravo ta interna revizija koja se sprovodi, sprovede na taj način da bude i objektivna i nezavisna? Pa evo, ajde, ako želiš ti, mogu slobodno. Hoćeš ti, ajde. Izvolite. Da li imate isto mišljenje? Meni je sada neugodno, ali ajde, evo, ja ću odgovoriti na to pitanje. Zakon o budžetskom sistemu i pravilnik koji bliže uređuje obavljanje interne revizije u javnom sektoru propisuje da su interni revizori i funkcionalno i organizacijalno nezavisni i da izveštavaju direktno rukovodioca korisnika javnih sredstava. Ta funkcionalna nezavisnost podrazumeva da interni revizori nezavisno planiraju, da nezavisno sprovode reviziju i nezavisno izveštavaju. Takođe, organizaciona nezavisnost podrazumeva, dakle, nezavisnost internog revizora od svih drugih organizacionih jedinica kod korisnika javnih sredstava takođe. Pravilnikom je definisano da se internom revizoru ne može dodeliti ni jedan drugi zadatak sem posla obavljanja interne revizije. Takođe su revizori dužni da donesu jedan akt koji se zove povelja interne revizije, kojim se bliže uređuju obaveze odgovornosti internog revizora s jedne strane, a sa druge strane i rukovodioca korisnika javnih sredstava i potpisuju obe osobe takav dokument. E sad u tom dokumentu su navedene i dužnosti rukovodioca, kao što su da obezbedi resurse za obavljanje interne revizije, da obezbedi sprovođenje preporuka internih revizora, da održava nezavisnost internog revizora, kao i da jednom godišnje izveštava ministra finansija o broju sprovedenih revizija u jednoj godini, kao i o broju datih preporuka i o broju sprovedenih preporuka. I sad, to je tako kako je zakonodavno regulisano. E sad, naravno da u praksi kako postoje... Kako je u praksi, zapravo, to je ono što nas zanima. Tako je. U praksi, naravno, da postoje i određeni problemi, pošto smo mi, da kažem, svakodnevno u kontaktu sa kolegama internim revizorima. Sada je medijima, verujem i gledalcima, interesantno da čuju kakvi su zapravo ti problemi i kako ih rešavate na terenu. Mogu da kažem da je veliki problem to što je nedovoljno razvijena svest o značaju i o ulozi interne revizije u javnom sektoru i tako da se dešava da se sam posao internog revizora ne razume dovoljno. Često se interni revizori doživljavaju kao neka vrsta inspektora, kao neko ko je došao tu u neki sistem organizacije da pronađe greške i da kazni nekoga, što nije tako. Revizori u svojim izveštajima ne pominju nikakva imena, već su tu da prosto ukažu na slabosti u određenom delu organizacije i da isključivo daju preporuke na koji način bi oni trebalo da se prevaziđu i praktično da pomognu organizaciji, odnosno rukovodiocu organizacije, da se njom bolje upravlja i bolje odlučuje. Takođe, ono što se može iz izveštaja pročitati, konsolidovanog izveštaja koje Ministarstvo financija svake godine objavljuje, a to je da se dešava da se internim revizorima daju i drugi poslovi, da se obavljaju pored poslova interne revizije. Samim tim, interni revizor nije u mogućnosti da svoj godišnji plan koji je zacrtao i koji je odobren od strane rukovodioca korisnika javnih sredstava, da ga u potpunosti i ostvari. Naravno da ima i drugi problema, kao što su recimo sistematizovana radna mesta koja nisu u
ujednačena u različitim organizacijama u javnom sektoru. Takođe, tu se javlja i konkurencija privatnog sektora, a naravno da je jedan od problema nemogućnosti angažovanja dodatnog broja internih revizora zbog trenutnih restrikcija u zapošljavanju u javnom sektoru, ali verujem da će od trenutnog broja internih revizora i novog broja koji se trenutno obučavaju, da će sve to da se nadomesti i da se podigne i značaj i ulog interne revizije u javnom sektoru. Možemo mi ovog trenutka da kažemo koliko zapravo internih revizora postoji u Srbiji ovog trenutka, koliko se priprema za taj posao? Pa ja verujem da trenutno ima preko 200 licenciranih internih revizora. To je ono što možemo iz izveštaja sa sajta Ministarstva financija da pročitamo. A svake trenutno je u fazi obuka koje sprovodi centralna jedinica za harmonizaciju. Prvo ide taj teoretski deo obuke za financijsko upravljanje i kontrola, nakon toga sledi obuka vezana za internu reviziju i u fazi su, dakle, novi budući, da kažem, interni revizori koji se obučavaju i tu uvek bude na, ajde da kažem, nekoliko desetina njih. Da li je to dovoljna brojka zapravo za potrebe koje ima Srbija u ovom trenutku? Pa sigurno da treba da bude više internih revizora, ali mislim ono što je jako bitno da se pre svega radi na kvalitetu, ne na masovnosti, da pre svega to bude kvalitetan kadar. I što više kvalitetnog kadra budemo imali, mislim da će i samo trošenje sredstava u javnom sektoru biti i efikasnije i efektivnije. Rekli ste da mnogi interne revizore zapravo shvataju kao inspektore, što oni nisu. Ko su zapravo interni revizori? To je možda pitanje kojim se ja možda trebala da počnem večerašnju emisiju, ali evo, ostavljamo negde pred kraj da zapravo objasnimo ljudima ko su interni revizori, ko može da postane danas interni revizor, šta su neki kriterijumi? Pa, pored osnovnih kriterijuma koje propisuje zakon i akt o sistematizaciji radnih mesta, ono što je bitno da budući interni revizori imaju minimum 3 godine radnog iskustva na poslovima ili revizije ili interne kontrole, finansijske kontrole ili finansijsko-računovodstvenim poslovima i da steknu licencu za obavljanje posla, licencu ovlašćenog internog revizora u javnom sektoru, dok za rukovodioca interne revizije potrebno je 7 godina radnog iskustva na istim poslovima. E sada kada se interni revizor zaposli, on automatski kreće na obuku, odnosno podnosi prijavu za obuku Ministarstva financija u sektoru centralne jedinice za harmonizaciju. Tu postoje dve vrste obuke. Jedna je vezana za financijsko upravljanje i kontrolu, teoretski deo, a druga je vezana za internu reviziju, takođe teoretski deo. Kada se ta dva teoretska dela završe, interni revizori dobijaju mentora iz Ministarstva financija sa kojim u organizaciji u kojoj rade obavljaju 2 praktične revizije. Nakon što interni revizori u tom praktičnom delu obuke podnesu izveštaj svom rukovodiocu korisnika javnih sredstava, oni stiču uslov da izađu na ispit za sticanje zvanja ovlašćenog internog revizora koji se polaže pred komisijom koje imenuje Ministarstvo financija. I nakon dobijanja licence, interni revizori postaju, da kažem, ovlašćeni interni revizori javnom sektoru i mogu samostalno, bez mentorstva, da obavljaju internu reviziju u svojoj organizaciji. Namjerala sam večeras da vas pitam zašto pojedine institucije još uvek nisu uspostavile funkciju interne revizije u Srbiji. Da li je to možda zato što ima samo toliko internih revizora ili je možda nešto sasvim drugo razlog tome? Pa, kao što je Jelena napomenula, osnovni problem jeste u tom regulatornom okviru. Prvenstveno zato što su poslovi interne revizije propisani, uopšte definisani s određenim pravilnikom. To je podzakonski akt i samim tim ne može biti adekvatan, znači potrebno usvojiti određeni zakon koji će propisati, detaljno i urediti oblast interne revizije u javnom sektoru sa jedne strane i naravno uvesti određene sankcije u slučajevima ukoliko neki od korisnika javnih sredstava ne uspostave posebnu funkcionalnu i nezavisnu jedinicu, organizacijonu jedinicu za internu reviziju u okviru svoje organizacije. Znači jedna stvar je i regulatorni okvir, a sa druge strane treba se ići i na unapređenje uopšte svesti u društvu. Značajnu ulogu vidimo u podršci uopšte civilnog društva, da oni sa jedne strane šalju određene signale
i političarima i ministrima i uopšte svojim lokalnim samoupravama da žele da kontrolu uopšte njihovih javnih sredstava posebno nadgleda određeno lice i da će ti izveštaji biti dostupni i njima apsolutno razumljivi. Bližimo se kraju ove naše večerašnje emisije. Govorili smo o jednom projektu na kome ste i vi bili, da kažem tako, angažovani proteklih skoro godinu dana, ako se ne varam, on je sad u svojoj završnici, ali pretpostavljam da se tu ne završava priča, da postoje planovi i za naredni neki period, da šta su planovi i projekti na kojima možda planirate da radite u narednom periodu. Dobro, možda je bolje u ovom trenutku govoriti o projektima, odnosno o aktivnostima u kojima smo mi učestvovali. Što se tiče projekata, u narednom periodu moguće da će biti više reči o internoj reviziji, o uspostavljanju interne revizije kod određenih korisnika javnih sredstava, ali o tome ćemo u nekom narednom periodu, nadam se. Inače, Udruženje ovlašćenih internih revizora, osim ovog jako bitnog projekta koje smo sproveli zajedno u partnerstvu sa Udruženjem javnih tužilaca i zamenika javnih tužilaca, mi smo kao udruženje radili između ostalog i na izradi strategije za borbu protiv korupcije, što je veoma važno napomenuti. Negde su nas eto prepoznali kao nekoga ko je vrlo bitan između ostalog i za tu oblast. Takođe smo radili uradili jedan zbornik koji je bio rezultat konferencije organizovane u Narodnoj skupštini Republike Srbije zajedno u saradnji sa Institutom za uporedno pravo iz Beograda. Rezultat toga je zbornik pod nazivom Dobra uprava i interna revizija u kojoj su objavljeni naučni i stručni radovi iz ove oblasti. Kolege su rekli između ostalog mnogo toga ne samo o internoj reviziji nego i o nekim drugim aspektima dobre uprave u Republici Srbiji. Ja mislim da je neophodno napomenuti i to da je u tom zborniku, da tako reći, i prednacrt zakona kojim bi moglo da se uredi ova oblast interne finansijske kontrole u javnom sektoru. Mi ćemo u narednom periodu nastojati da što više internih revizora kroz rad udruženja edukujemo u oblasti interne finansijske kontrole i to ne samo internih revizora nego i rukovodilaca u javnom sektoru u saradnji sa drugim udruženjima kada je u pitanju i finansijsko upravljanje i kontrola. Ja vam se najljepše zahvaljujem što ste bili gosti iz Sremske televizije. Hvala i vama. Hvala vam još jednom na gostovanju. Vama, poštovani gledalci, hvala na ukazanoj pažnji i poverenju. Naši gosti ovog utorka bili su članovi Udruženja internih revizora Srbije u javnom sektoru. Doviđenja.